Vi niste svesni koliko će vama biti, svima vama, koliko će biti glupo kada se bude objavio pravi razlog. Pravi razlog zašto je jedan život izgubljen. Ne, nije bilo internet nasilje. Očigledno da ju je neko dobro podučio da kaže i šta treba da kaže, da krivice svali na nekog drugog, Istina će izaći na videlo, pravi razlog. a da ona ostane čista. Inače, ta drugarica je ćerka inspektora koji je vršio uviđaj, a majka je radi u tužilaštvu. I naravno da je najlakše upreti prstom u mene i reći baka prase je kriva. Ono najbitnije što bi trebalo da znate. Bog neka prašta svima. Ja niti hoću, niti mogu. A pogotovo ne onima koji su mogli, a nisu dali šansu Kiki da preživi.